dušo dekina. Pre neko veče prošlo već 9, hladno je bilo i strašan vetar. Umotana u šal, s kapom navučenom do očiju, stojim na prelazu, nestrpljivo čekam zeleno, kad mi se učini da čujem neki slabašni glas odmah tu iza sebe, ali niže nekako, bliže trotoaru. Mis, nisam sigurna, ne okrećem se, možda je neki pijanac ili ludak, svega ovde ima, a ulica skoro pusta. Kad opet ono, mis, samo još tiše, nekako molećivo. Već spremna da požurim preko ulice, okrećem se, kad imam šta da vidim. Tik iza mene, skoro dodirujući me svojim kaputom s istrošenom krznenom kragnom, jedan sićušni deka. Oslonjeno štap gleda gore ka meni. Can you please help me across the street? Of course, kažem. Naravno da ću vam pomoći preko ulice. Pružam mu ruku. Ne znam kako mu je najzgodnije da me uhvati, ali vidim on zna. Sigurno nisam prva koju to moli. Deka spušta svoj mali hladni dlan na moj, a ja osetim njegove mršave prste kako oprezno, uz mali tremor, obgrle moje. Rukom u kojoj drži štap daje mi znak da se sagnem, hoće nešto da mi kaže. Vidite, ovde ima mali stepenik, šapuće pokazujući mi na trotoar ispred nas. Samo mi za njega treba pomoć. Umeđu vremenu, opet je crveno, dva potpuno stranca u ledenoj noći drže se za ruke dok čekaju da se promeni svetlo na semaforu. I tad se setim. Pa ja znam tu ruku. Nepogrešivo pamtim osjećaj te ruke u svoje. To je moj deka Branko, moj najvoljeniji deka na svetu, s kojim sam provela svaki najlepši trenutak svog detinjstva. Nema dana da ne pomislim na njega. Bio je učitelj, naučio me da pišem davno pre nego što sam pošla u prvi razred, a naučio me i mnogo više od toga, da gledam oko sebe i pomognem kad mogu. Poslednjih godinu dana proveo u krevetu. Posećivala sam ga redovno, i svaki put kad bih sela pored njega, uzimao bi moju ruku u svoju i dugo me gledao onim svojim očima boje Severnog mora. Ništa ne bismo pričali sve dok on ne bi i drugu ruku stavio preko moje i prošaputao, dušo dekina. Ali tako da niko osim mene to nije mogao da čuje. Mene bi tada preplavio talas ljubavi Severnog mora i bili bismo sami na svetu, moj deka i ja. I sad ova ruka na Petoj aveniji. Osetila sam se kao da me je uragan iščupao iz detinjstva i streskom bacio u ovu noć. U sekundi me sve zaboli, jedva udišem zaleđen vazduh. Pali se zeleno svetlo i nas dvoje polako krećemo preko ulice kao da prelazimo veliku vodu. Negde na sredini deka zastaje, podiže pogled ka meni i kaže hvala, sad mogu sam. Ma neka, pokušavam da kažem, ali glas ne sluša, grlo se steglo. Nigde ne žurim, šapućem neubedljivo. A došlo mi da ga molim da mi ne pušta ruku, da samo još malo potraje ovaj trenutak u kome sam ponovo s mojim deka Brankom na zaleđenom Savskom jezeru, sigurna da ništa loše ne može da mi se desi dok je on pored mene. Kad bi ovaj deka samo znao da se ne drži on za mene, nego ja za njega pomislim. Kad bih mogla da mu kažem koliko je on potrebniji meni nego ja njemu u ovoj noći. Ali sada smo već na drugoj strani ulice, shvatam da je zeleno svetlo odavno postalo crveno i da kolona automobila u tišini stoji iza nas. Na rastanku deka mi kaže hvala. Hvala vama, odgovorim i ostajem sama.